A što bi sad ti Bošnjaci ili kako se zovu, ne znam, oni menjaju ime svaki 10 godina, znaš. Bili su muslimani sa malim m, pa muslimani sa velikim m, pa su bili, pomozi mi, šta su bili? Ne znam, niko više. I šta su, ja i ne znam, dan danas. Ja su Bošnjaci ili su Bosanci? Bošnjaci su. Bošnjaci su. A jezik im je bosanski? Da. Kako to? Zašto nije bošnjački? Viš koliko su to faulovi, nebuloze, ono, propuštanje u prazno? Ne znaju da udaraju čoveče.